Tako da on je sebe profilisao kao nekoga ko okuplja sve ovo o čemu pričamo da su najveći kvaliteti. I vidi, prigrabio teret kapitenstva, jest. Jokić i Micić lepo van toga. Jest. Bolje da nisi kapitan da si na njihovoj poziciji. Majke mi, ja bih više volao. Oni igraju svoje, tako da ne razmišljaju. Tako je. Ovaj će se boriti za vas kad bude trebalo. Ovaj će da uleti. Ovaj će da uleti i ako treba napraviti frku i tako dalje, ne kažem tako. Da Lučić sredi okolo i bije protivnike. Nego jednostavno ima srce za to, znači neće pobeći nazad. Da. A ova dvojica ali treba da igraju. Ali će kapitanski pokriti sve, znaš. Ako hoće. Treba se žrtvuje faul, žrtvuje ga on i to je potpuno nekako normalno. Mislim, potpuno i ne treba da bude najbolji koš geter kapitan. I ne znam da smo ga nekad pa imali kao takvog da je morao da bude. Prosto uvek je to neko ne, ko... To je čovjek uvijek koji oko sebe može da veže ljude nečim. Nepoznatinica je Gudorić, jer zaista ga uopšte nismo videli. Vanja Marinković mora popravi i odbranu, mora popravi napad, da se ne lažemo. Mora samo da izabere. Cebobina. Jest. Ako će Pešić da se odluči za njega, trebaju nam njegovi koševi. Treba. Naravno da on neće namjerno promaši. Ali... Ne znam samo šta. Samo izbor. Da je probio led protiv Nemaca. Da vidimo kako će. Znači, vidi se da je siguran i da je u izbačaju, da nije onako sav stajnut kada je sam. To su najteži šutevi, da si kada si potpuno sam, podrazumio se da ćeš daš protiv Slovenije. Mora to, prosto mora, znaš. Mora znaš što mi neće, prijatelj, reče mi Dobrić bi to dao. Znaš. Da je taj prijatelj Kuzma. Nije. Kuzma, znači za Dobrića, nije Kuzma. Ja sam isto na toj relaciji. E, a samo ti kažem jednu stvar. Imali smo prošli podcast. I spremio sam da kažem Dobrić. Dobrić. Da. Ali ima problem što se preziva Dobrić. Da je Lošić, manje bi se nervirao kad promaši. Znaš, koliko sam ja čekao da trojku postigne na Božić, Pera Božić. Znaš, koliko sam čekao godinu to? Ja postigao? Da. Ja kažem, znaš, ja sam gledao ono Happy, kako se kaže, Merry Christmas Mr. Lawrence, onaj film. I onda sam ja čekao da kažem srećan Božić, gospodine Božić. I dao je trojku, ja sam rekao srećan. To je da što poštujemo naš praznik, pa uvijek igramo na Božić. Da. A znaš koliko sam čekao Tutuša i Habuša da zagraju zajedno? Tutuša i Habuša? Habuša. Ako se ne... Da, Sloga, Kraljevo, u stvari Mašinac. Da. Jedan Tutuš, Habuš, Darko Habuš je direktor maratona, inače. Habuš, da, ali on je bio ovde Beograđanin, u Beovuku igrao. Da, ali u Iliza Mašinac, Tutuš i Habuš. I ja čekam na njih dvojicu u Đupetorku, da budu zajedno i da izgovore, par pasova, da daju par Tutuš, pasova. Habuš do Tutuša, Tutuš do Habuša, Habuš do Tutuša, Tutuš do Habuša. I dočko. Kao što je bilo, ali dota bila za ovaj prenos neki starih ovaj kolega za stoni tenis. Kalinić do Šubrika, Šubrik do Kalinića, Kalinić do Šubrika, Šubrik do Kalinića, kao neko je tako komentarista stoni tenis. I ja sam želeo to da uradim sa ovom dvojicom. I ne ide nikako, ja kažem ovima daj iz mašinice, daj bre baci ti bre zajedno jednu utakmicu makar. I desi se da neko, ne znam, povreda ili peti penal i ulaze u dvojicu. I ja čekam i čutim sa ceo napad i ovo je jedan, bas, dva, ja kažem Tutuš do Habuša, Habuš do Tutuša, Tutuš do Habuša. Kakva atomska košarka, rekao.